Dobar dan i dobro večer, dragi gledaoci, slušaoci, zavisno ste na kojoj platformi nas pratite. Ovo je podcast Šesta lična, podcast o košarci koji možete pratiti na Mondo portalu, na YouTubeu, na Soundcloudu i na drugim servisima kao što je iTunes i kao što je Google Podcast. A moj današnji gost je čovjek koji je u top 10 strelaca naše košarke, čovjek koji je postigao 5749 zvaničnih poena u srpskoj i jugoslovenskoj košarci, tu je negde, ne znam, šta si rekao, šesti, da si šesti, otprilike na toj listi. Šesti. Bivši košarkaš Vojvodine, Crvene zvezde, Vršca i drugih klubova, Zlatko Boli. Zlatko, dobrodošao. Hvala na pozivu, bolje vas našao i drago mi što sam vaš gost. Zlatko, ti si sada u Košarkaškom savezu Novog Sada i Košarkaškom savezu Vojvodine, tako? Da, moja, da kažem, primarna funkcija je predsednik Košarkaškog saveza Novog Sada. To je savez koji radi na teritoriji grada Novog Sada. Pod našim okriljem ima negde oko, ne negde, nego ima 36 klubova i još dva udruženja sudija i trenera. I naravno, Košarkaški savez Vojvodine, tu sam po, odmah defaultu, što bi se reklo, po funkciji predsednika Saveza Novog Sada i podpredsednik Košarkaškog saveza Vojvodine, ujedno i opet sad dalje član Skupštine Košarkaškog saveza Srbije. Tako da, eto, ostao sam u košarci i trudim se da budem u tome i imam još i svoj košarkaški klub LD koji radi već 8-9 godina, još malo pa ćemo da napunimo 10 godina. I aktivan si u treningu junior. Tako je. Da. Aktivan si, kao neko koji je u... I kao veteran i tu sam aktivan. tačno, čini mi se... Vidiš šta sam te podsjetio. Da igraš one, kako zove, Fimba turniri. Da, igrali smo, pa pre 3 godine bilo Evropsko prvenstvo Fimbino, Evropsko prvenstvo u Novom Sadu, gde smo u kategoriji 40 i plus osvojili prvo mesto i doneli, da kažem, našoj zemlji zlatnu medalju. Ko je igrao u toj ekipi? Topić, Majstorović, Lukić. Bilo je tu, da kažem, onako, dobrih igrača. Bivši košarkaši, što se kaže. Ali bile su i ekipe iz Italije, ekipe iz Litvanije. Ko igra tako za te litvanske i italijanske ekipe? Pa ima, mogu da ti kažem da ima jako poznatih igrača. Mislim, sad, ove mlađe generacije to ne znaju, ali može da se nađe tamo. I Dino Menegin je dolazio, Slavko Kotnik, ne znam ja, svi ti neki bivši igrači koji su igrali ozbiljnu košarku, čak i ruski, neki bivši reprezentativci koji su igrali za Sovjetski savez igraju isto u tim veteranskim. Da. Oni su isto jako organizovani, imaju dobre budžete za to i mogu da putuju i ne samo na evropskim, nego i na svetskim tim prvenstvima. Postoje svetska prvenstva, postoje evropska i postoje neki kupovi, takozvani među da kaže. Tako da je to vrlo onako dobro organizovano i to bude po 2-3 hiljade takmičara, ne znam, od 35 plus pa do recimo 75 plus, to je za neverovati. Ima tamo neke čileanske ekipe, američke, ako se ne varam, mislim da iz Evrope ima još neke dve zemlje koje imaju, da kažem, 75 plus kategoriju. Ali matorci se drže svaka čast, se kaže. Zlatko, pošto ti radiš sada pri Savezu, si u Savezu, a mi sad ovo snijemo, jeli, dan pre, znači kup će već da se zahukta u ovom momentu, ali eto, imamo povod, prvo nacionalno takmičenje koje dolazi i prvi nacionalni trofej koji se izdaje. Mi smo od pre, sad, slagaću te, 15. godina, ali tako nešto prešli na ovaj format koji je sada, znači da postoji završnica koji se zove Kup Radivoja Koraća, pre njega postoje i drugi kupovi, ali šta znači za jednog košarkaša kup takmičenje? U neko, jeli, ajde kažemo, naše vreme, dok je bio onaj stari kup SRJ, pa je bio i tako dalje, i sve to je izgledalo kao onako jedan malo trofej koji je takođe obezbeđivao izlaznost u Evropu. Znači, pre svega je bio tako interesantan. Ali šta danas znači taj kup Radivoja Koraća, taj trofej i koja je njegova težina? Da, kao što si rekao, prethodnim godinama, da kažem, ako mogu da kažem, u prošlom veku, možeš da kažem, je imao veoma veliki značaj iz tog razloga što je davao prohodnost u kupu Evrope, takozvanom tadašnjim, odnosno kup pobednika kupova i u fudbalu i u košarci. Kup Raimundo Saporte je poslao. Tako je, tako se zvao i to je, da kažem, bilo onako jako veliki magnet za sve ekipe koje su igrale neke niže rangove, pa preko tog takmičenja su mogli da dođu do izlaska u Evropu. E sad, meni je jako drago što je i Košarkaški savez Srbije, naravno Srbija kao država i košarkaška nacija, nekadašnji kup Radivoja Koraća, to je evropsko takmičenje, ime tog takmičenja prenelo na ovaj naš domaći kup i da sad naše domaće muško takmičenje kup Radivoja Koraća nosi njegovo ime, što je po meni sasvim na mestu i sasvim zaslužuje. E sad, u ovom momentu
Ja uopšte ne mislim da je taj kup obezvređen i ne mislim da nema svoju vrednost. Svaki sportista, svaki košarkaš u ovom slučaju ima želju da osvoji neki trofej. Da li se on zvao kup voća i povrća ili se zvao ne znam ja kako, ali je bitno da svaka titula nešto znači, svaki pehar. Iz tog razloga kup Radivoja Koreć ima veoma veliku važnost za naše domaće takmičenje. Pre svega organizuje ga Košarkaški savez Srbije, naša krovna organizacija koja organizuje i muški i ženski kup. Muški turnir se u posljednjih, ako se ne varam, 15, 16, 17 godina organizuje stalno u Nišu, gdje Niš pokazuje da je jedan... Bilo je par nekih Kragujevaca i Beograda, čini mi se, između, ali uglavnom je Niš. Ali uglavnom je Niš i pokazao se dobar domaćin i dobra priča, da kažem, eto, taj region ima priliku da organizuje tako takmiče. Tako da, i ovi, da kažem, uslovno rečeno, bolje ekipe koje igraju u ABA ligu, Zvezda, Partizan, Mega, FNP, su uvek takozvani favoriti. Međutim, može da se dogodi iznenađenje i može da se dogodi da ove ekipe koje kroz neka domaća takmičenja u domaćoj ligi mogu da se plasiraju na tu završnicu i da sebi daju na neki način zamajac, motiv da se bave još bolje i da ulaže još više u svoj klub, da vide gde se trenutno nalazi i da imaju prilike da igraju sa najboljima. Tako da kup Radivoja Koreća, ovo domaće takmičenje ima jedan veliki značaj za sve nas u košarkačkoj organizaciji. Ali eto, ti kažeš za manje klubove, ono što je manje poznato ljudima koji prate samo košarku na najvišim nivoima je da postoje dva kupa pre samog kupa. U suštini postoji prova. Da li bi nam objasnio tu kako izgleda ta struktura otprilike, jer treba nekada, dosta utakmica da prođe da bi neki tako, manji klub. Nekada se to igralo, što se kaže, ono od beton lige, od najnižeg razreda, pa su svi najnižeg nivoa, svi su mogli da učestvuju i svi su mogli da se prijave. Sada, naravno, svi su mi svjesni toga da su financije mnogo presudne u celoj toj priči i svaki klub prvo sedne za sto, napravi specifikaciju svojih troškova pa vidi da li mu se isplati ili ne isplati. Međutim, i dalje klubovi se takmiče i trude se da kroz svoje, da kažem, regione izbore plasman u završnicu kupa Radivoja Koreća. E tako je napravljen svi sistem celog tog kupa, takozvanog Radivoja Koreća. On se počne da igra na regionima regionalno. Ti najbolji klubovi koji prolaze taj kup sistem na svojim regionima na kraju se plasiraju na završnicu, odnosno gleda se polusezona KLS lige i gleda se ove četiri ekipe, naravno iz ABA lige, i tako se i napravi. Eto, imali smo priliku da recimo, sad da ne nastavljam priču, pričat ćemo o tome, ali da neki klubovi koji su manje poznati u našem košarkaškom takmičenju su izborili plasman na završnicu kupa Radivoja Koreća, što je za njih sigurno jedan sjajan rezultat i veliki podstrek da se i dalje bave i da ulažu u košarku. A to je ono sledeće što sam teo da ti kažem, znači imamo taj šarm outsidera koji postoji u svakom kup takmičenju. Da li je fudbal, da li je bilo koji drugi sport, ali uvek se desi neki klub sa strane koji nije u našem slučaju Zvezda, Partizan, i koji nekako dođe i osvoji srca javnosti. Znači 2018. imali smo Zlatibor, ako se ne varam, 2017. smo imali Dunav, 2016. je bilo Smederevo, a 2019. imamo dva debitanta na kupu Radivoja Koreća. Tu je prvo, ako se ja ne varam, Novi Pazar jeste debitant na kupu Radivoja Koreća, koji trenira tvoj bivši saigrač Oliver Popović. I imamo fantastičnu priču Sveti Đorđe iz Žitišta, mesta od 2500 ljudi. Film o njima možete gledati na Mondo portalu koji su mi uradili, ali eto, neverovatna priča, pogotovo Sveti Đorđe. Kako doći? Da, pa ja sam imao prilike da gledam završnicu jednog segmenta ovog kupa koji je bio na teritoriji Vojvodine, odnosno na našem regionu Košarkaškog saveza Vojvodine. Igrana je utakmica između Svetog Đorđa i Košarkaškog kluba Vojvodine iz Novog Sada, gde sam ja bio fasciniran. Pre svega organizacijom tog kluba, iako je to mala sredina, koliko su ti ljudi posvećeni tom klubu, žive za taj klub, preko navijača koji dolaze na te utakmice, preko igrača koji treniraju tu u stručnog štaba, svi su onako napravili jednu porodičnu atmosferu i stvarno ono, milina je bilo da gledam tu utakmicu protiv ekipe Vojvodine, i sasvim su zasluženo došli na završnicu i plasirali se na završnicu kupa Radivoja Koreća u Nišu. Mislim da je to za njih jedan veliki rezultat, jedan veliki podstrek, i pre svega za njih je to jedna velika nagrada i za trud koji su u prethodnih godina, da kažem meseci godina, ulagali da bi tako došli do toga svega. Što se tiče ekipe Novog Pazara, Novi Pazar je opet mnogo veća sredina i, da kažem, mnogo bogatija sredina nego Žitište, koje je uslovno rečeno jedno malo mesto u Banatu, u Vojvodini. Novi Pazar ima velike ambicije, oni su ušli u prvu KLS ligu i vidim da se tu odlično snalaze, imaju dobre rezultate, u samom su vrhu, i po meni je to mnogo manje iznenađenja nego ekipa Žitišta, odnosno Svetog Đorđa iz Žitišta.
Naravno, Oliver Popović, moj veliki pre svega prijatelj, saigrač i trener koji je tamo uz sve igrače koji su došli, sigurno da su opravdali te u neku želju i te neke ambicije koje grad Novi Pazar ima i klub koji ima da bi se plasirali na tu završnicu. A koliko je bitno za našu košarku, evo kup mi neko ko dođe kao idealno takmičenje za ovako nešto. Znači, mi stalno govorimo o tome kako košarka u Srbiji se svodi na samo veće gradove, znači svodi se uglavnom na Beograd. Sad, Mega igra svoje jadranske utakmice u Sremskoj Mitrovici i malo se to razuđuje, Vršac igre Abu 2, Čačak igra Abu 2. Ali koliko znači to prisustvo košarkaškog kluba, mi smo nominalno dana zemlja košarke, znači u različitim regionama i koliko to stimuliše ljude da prate sport tamo, recimo konkretan primjer Svetog Đorđa, a i Novog Pazara. Pa to je sigurno, opet se vraćam sad, velika pohvala i veliki rezultat za te ljude koji se bave košarkom u tim malim sredinama. Ja mislim da bi možda još bolji efekat bio kad bi te neke četvrtfinalne utakmice Kupa Radivoje Koraća možda bile odigrane na terenima tih ekipa koji su uslovno rečeno outsideri. Mislim da bi to bila još jedna veća nagrada za sve njih. Pa taj neki možda prve utakmice, to četvrtfinale, da se ne igra u Nišu ili već u završnici, nego da se odigra možda na terenima tih ekipa koji su izborili plasman u završnicu. Mislim da bi to bio onako jedan dobar predlog. Eto, to ono što ja lično mislim kao nagrada za te ljude koji se bave. To bi bio ko američki kolež model. Tako je. I onda naravno dobiješ posle četiri one ekipe koje treba da igraju završnicu, ali eto, to neko četvrtfinale, polufinale, nek se već igra u Nišu ili u tom nekom gradu, a da ta četvrtfinala budu možda na tim terenima slabije plasima. To bi možda dalo još više, kako se zove, onako neizvesnosti, zanimljivosti, što na kraj krajeva sport ima. U vreme emitovanja ovog podcasta mislim da ćemo već znati ko su polufinalisti. Ako sada kažemo, ajde da izuzmemo iznenađenja, mada ja ne bih volao da izuzmem iznenađenja, ali ajde, nezahvalno je prognozirati sa iznenađenjima tog kalibra. Kako ti se čini, u kakvom se stanju ove naše ekipe koje sada bore za kub, ko je po tebi favorit? Partizan brani trofej, a imamo tu i Crvenu zvezdu, Megu i FNP ovako nominalno. Znači, kako tebi izgleda trenutno stanje? Pa, konkretno sad gledajući igrački i rezultatski i sezona koja je sad, da kažem, evo negde na polovini, Partizan i naravno Crvena zvezda su tu po meni najveći favoriti. Zbog učešća u Eurokupu, zbog učešća u ABA ligi, zbog rezultata koje ostvaraju, koji su ostvarili u ovoj polusezoni, po meni su oni najveći favoriti za osvajanje Kupa Radivoja Koraća. E sad, tu dolaze opet ove dve ekipe koje su FNP i Mega. Mislim da Mega nema tako dobar ritam kao što je imala prošle godine. FNP je standarda, znači ništa specijalno. E sad tu dolaze ove četiri ekipe koje su uslovno rečeno outsideri koji mogu da pomute račune bez problema. Ali ove dve ekipe su po meni, da kažem, favoriti. Bilo bi iznenađenje ako Crvena zvezda i Partizan ne bi igrali u završnici, odnosno u finalu. Po kosturi, mislim da mogu da se susretnu tek u finalu. Mislim da Kup je ostao poznat po nekim legendarnim utakmicama. Ja se sećam čuveno sada finale Kupa SRJ, ako se sećam u Nikšiću, kada je Budućnost pogodila 23-ke, na primjer. Pa onda par godina posle, kada je FNP iznenadio Partizan fantastičnom partijom Gorana Boškovića i tako dalje. Ti neki momenti, Englezi to nazovu kup utakmica, to je samo termin kup utakmica u fudbalu. Kakva je to atmosfera za igrača? Eto, ti si igrao završnice kupova. Kakva je to atmosfera za igrača? Kakva je to presija favorita koja je tu na kupu? Znaš da bukvalno ono nema popravnog. Ako za 20 minuta već vidiš nešto škripi, počinje nervoza, malo da se uvlači. Kako ti izgleda? Da. Pa to je draž igrati kup utakmice. To je takozvani, kako mi kažemo, nokaut utakmice. Nema šta, nema popravnog. Naravno da je uvek veći pritisak i veća tenzija na favoritima nego na outsideri. Outsider ode tamo da odigra, nekad se dogodi da odigra najbolju utakmicu te sezone. A opet favorit se muči da bi pobedio nekog outsidera. Šta hoću kažem? Favoriti moraju da pruže više od maksimuma, više od 100% svojih nekih, da kažem, mogućnosti, dok, što ja kažem, outsider kad dođe, on će šta god uradi, on će biti sve dobro, razumete. A opet mi, mislim, igrači koji su na neki način igrali te kupove i te završnice znaju šta to znači. Znači, prvo je ta draž, neizvesnost, tenzija. Ja volim to, meni je to bilo, da kažem, onako
prijatno, ja sam voleo tako. Više volim da igram neizvesne utakmice, utakmice gde ima mnogo pritisaka, gde je, ne znam, tenzija velika, nego one što kažemo, ono, obične utakmice gde dobiješ po 20-30 razlike, pa je ono onako, gde publika će uti, gde je ona atmosfera uzavrala, ja to volim. To je meni odgovaralo. Je sad, naravno, sve su to profesionalci, ozbiljni igrači koji su posvećeni svom poslu i mislim da oni znaju, ne samo oni kao igrači, nego i stručni štab da takve ekipe i igrače pripreme za takve utakmice. Da se malo sada sklonimo sa kupa koji, eto, znaćemo pobednika dva dana posle emitovanja ove emisije, nećemo se baviti prognozama, a ti si spomenuo u početku prebacivanje kupa Radivoja Koraća i sa evropskog na nacionalni format, svečano se zaklinjem, neće spomenuti kup Radivoja Koraća, onaj evropski danas. Čisto da se razumemo. Ima razloga. Ima razloga zbog toga. Nećemo možda jednog dana napravimo neku posvećenu emisiju, ali evo, da se bavimo sada ligaškim takmičenjima. Znači, na našoj teritoriji trenutno funkcionišu, da kažemo, tri neka globalnija takmičenja i onda imamo gomilu tih regionalnih. Znači, imamo Jadransku prvu, imamo Jadransku drugu koja je u nekom zamahu i imamo KLS. Da počnemo od ozdo. Ono što mene zanima, kada je Jadranska druga počela, znači bio argument da li naši klubovi koji igraju Jadransku drugu treba da igraju i KLS i Jadransku drugu ili ne trebaju. Koje je tvoje neko mišljenje o tome? Ja lično mislim, ako mi gađamo da budemo konkurentni sa svetskim tokovima, dve utakmice nedeljno mi ne deluje kao neka normalna mera. To je jako škatljivo pitanje. Mislim, sad neću biti političar, mada bi mogao da budem u odgovoru na ovo tvoje pitanje, ali uvek postoji i za i protiv. Šta mi kao Košarkaški savez, odnosno Košarkaška organizacija u Srbiji dobijamo igranjem u takvim ligama, a šta ne dobijamo? Znači, kad bi stavili na neki tas, i dobijamo i gubimo. E sad, šta je poenta priče? Da li više dobijamo, manje gubimo, ili više gubimo, a manje dobijamo, to je sad diskutabilno. Generalno, evropska košarka ide ka tome da ta Euroliga se naslanja već sve više i više na NBA. NBA, naravno, podržava ulebi takmičenje Euroligi, a svi mi hoćemo da gledamo najbolju košarku. Najbolja košarka se igra na teritoriji Evrope u Euroligi. Kako doći do Euroligi? Do Euroligi možemo doći isključivo kroz to takozvano regionalno takmičenje, kroz ABA ligu. E sad, da postoji neki drugi model, da možemo na drugi način da dođemo, treba forsirati onda taj neki drugi put da se do toga dođe. S obzirom da je ovo jedini put kako da dođemo do Euroligije, sasvim je opravdano da se naši klubovi takmiču u takvom takmičenju kojim pruža mogućnost da se takmiče u najboljem sistemu, da kažem, u toj Euroligi koja postoji. E sad, Euroliga je, kao što vidiš i kao što mi svi vidimo, sve više i više postala ozbiljan biznis, kao što je u stvari i NBA. Ide se ka tome. Ide se da na neki način bude to neki zatvoren sistem gde će igrati klubovi koji imaju ozbiljne budžete i to je poenta cele priče. Ko ima ozbiljan budžet, ko ima dobru finansijsku strukturu, on će se takmičiti. Sledeće godine vidjeli ste i Asvel i Bayern iz Minhena će biti, da kažem, one i redovni učesnici Euroligi samo zbog toga što imaju sigurno blizu 10 miliona evra budžet, što je, da kažem, vrlo primamljivo i to je surova istina što se tiče tog takmičenja. E sad, mi kao klubovi sa teritorije Balkana, odnosno iz naše zemlje, trebamo da nađemo model kako da dođemo do takvog budžeta da bi mi stekli, da kažemo, mogućnost da se takmičimo sa najboljim ekipama. Videli ste šta se dogodilo prošle godine u završnici ABA lige kada je Crvena zvezda izgubila u finalu od Budućnosti, koliko je Budućnost morala da uloži i u sređivanje svoje hale i, ne znam nija, da napravi tim i da se to sve poboljša, ali su skupili ljude koji su mogli to da urade, sredstva, i napravili su, što ja kažem, za 2-3 meseca proširili dvoranu. Krenuli su loše da igraju Euroligu, međutim, evo, vidimo da sad Budućnost je mnogo dobrih igrača dovela, promenila trenera, da me ne shvati neko pogrešno, sigurno da je Đikić zaslužio da bude trener po meni cele ove sezone, jer to što je uradio za ekipu Budućnost, sigurno da nijedan trener u istoriji tako nešto nije napravio. Trebalo mu se po meni pružiti prilika do kraja, ali opet novi trener je doveden, doveće se sigurno još neki igrači da se što bolje sačeka završnica ABA lige. Šta hoću da kažem? ABA liga daje prolaz u Euroligu i tu se sad po meni ne bira sredstvo, tu se sad budžeti probijaju kako ko zna i ume da bi se što bolje sastavi stvorili pred završnicu ABA ligi. E sad, šta mi kao država tu gubimo? Sigurno gubimo to što te naše najbolje ekipe ne igraju na terenima naših gradova po Srbiji.
ne popularizuju najbolje košarku. Znači, nemamo prilike da u Vršcu, ne znam, u Zrenjaninu, u Subotici, u Kraljevu, u Valjevu, pa u Čačku, u Novom Sadu, u Nišu, da igra Crvena zvezda, Partizan, FMP, Mega, ne znam, nije, to su te ekipe koje, po meni, igraju ABA ligu, koje su, da kažem, ono, bolje, moćnije, bogatije. Eto, to je neki nedostatak, a mislim da te male sredine zaslužuju. Svi mi znamo da upravo iz tih malih sredina, uslovno rečeno, su ponikli najveći igrači, da su se najveći igrači pojavili iz manjih sredina, došli u Zvezdu, Partizan, kasnije, ne znam, ja i Jugoplastiku, i Bosnu, i Cibonu, i da sad nekog tu ne propusne, se neko ne uredi. To je sad trenutno stanje tako i mi trebamo da gledamo šta je najbolje za nas u košarkaškoj organizaciji Srbije. U Hrvatskoj i u Sloveniji su u poslednje vreme uveli taj model da ekipe koje igraju Jadransku ligu paralelno treba da igraju nacionalno prvenstvo. I onda imamo taj slučaj CDVite, na primjer, koji ima bukvalno dve ekipe. Da. Znači, igraju malo domaće. Da li je to održivo u našem slučaju? Pa pitanje je, ako ima budžet, da može. Ako nema budžet, ne može. Mislim, imamo situaciju, recimo, u grčkom prvenstvu gde su Panathinaikos i Olimpijakos, da kažemo, od uvek učesnici najjačeg evropskog takmičenja Euroligije i igraju domaće prvenstvo. Da ne kažem sad Makabi iz Tel Aviva, da, koji igra svoje domaće prvenstvo bez problema i još ono, što se kaže, ima problema. Mislim da su sad čak prošlo kolo izgubili od neke ekipe Herzlije, ali nisam sad siguran koga. Pa loše je stoje poslednjih čini mi se 6-7 godina. Tako je, ali njima nije prioritet domaće prvenstvo, mislim jeste, naravno, njima je prioritet Euroliga, jer oni vidite da sa 6-7 stranaca, uvek kad pogledaš petorku Makabi, je to sve stranci. Da se ne bi udaljio suviše od te teme, mislim da naše ekipe, ako nemaju dobar budžet i ako nemaju mogućnost da naprave, uslovno rečeno, kao što si ti rekao, dve ekipe koje mogu da se takmiče paralelno u domaćem prvenstvu i u tom nekom evropskom takmičenju, da to je jako teško održivo. Mnogo utakmica, mnogo putovanja, mnogo odricanja, tu onda dolaze i one povrede što su sastavni deo sporta, da li ekipe mogu da izguraju sezonu ili ne mogu sa ne znam, 15 igrača ili treba da ima 20-25. To je sad sve diskutabilno. Popularna teorija koju je to i zastupao pokojni Boško Đokić, trener koji je uveo Novi Pazar u prvu ligu, je taj čuveni litvanski model, tako da kažemo. Znači, za one koji nisu upućeni, Litvanci, to je njihovi najjači klubovi, ovde govorimo o Žalgiris, Ritas i posle Neptunas, su igrali VTB ligu, znači ligu bivšeg Sovjetskog saveza, tako kažemo, sa još nekim Česima i usput Nimburg tu igra povremeno. Onda su u jednom momentu samo istupili. I sad ljudi kažu, pa je kao vidjenji, ali dobro, ja mislim, oni su drugačija situacija. Šta mi, meni se čini da mi mnogo gubimo ako mi sad ono dođemo i kažemo, od sledeće godine nema više jadranski, sad idemo samo naš. Koliko je, to je bukvalno da kažem Brexit neki, jadranski Brexit. Balkan exit. Ali koliko je ekstremno to rešenje i kako je taj litvanski model izvodljiv? Pa opet samo postavljam pitanje. Nije nikakav problem, to može sutra da se reši. Sednu klubovi, dogovore se, izaći ćemo iz ABA lige. A kako ćete igrati Evropu? To je po meni krucijalno pitanje. Jer naravno da ni Crvena zvezda, ni Partizan, ni FMP, ni Mega, ništa im ne znači da igraju domaće prvenstvo, da ne bi igrali u Evropi. Jer šta donosi Evropa? Naravno, ako se bavimo proizvodnjom i prodajom igrača, ti tvoji igrači moraju negde se vide, mora se prikaže, mora se izmere. Ne možeš da praviš igrače i da ih prodaješ, a da se nigde ne prikazuju, pogotovo ne u najboljem takmičenju. Druga stvar, prihodi od reklama, od TV prava, od učešća u takvom takmičenju su enormni, gde mnogi klubovi, da kažem i Srbije, da kažem veliki deo budžeta planiraju sa tim dotacijama iz takvog evropskog takmičenja. Nije problem istupiti, samo problem je održati. Tako je, održati. Ja sam jedan period imao ideju da stvarno trebamo da napravimo jednu zatvorenu, da kažemo, košarkašku ligu Srbije, gde će biti svi ovi najbolji klubovi, ali da napravimo jednu profesionalnu ligu. Međutim, sad se pojavlja veliki taj problem. Napravit će se to, nije to sporno. Da li će ugovori biti, ne znam, nija 10, 15 ili 100 evra po igraču, bit će. I bit će za garantom, i bit će sve u redu, i bit će kako treba. Ali ako ne igramo u Evropu, mi smo precrtani. Znači, ako ne igramo bilo koje evropsko takmičenje, mi smo precrtani. E sad, da igramo, ne znam, neko mnogo bezvrednije takmičenje, ne želim ni jedno takmičenje da uvredim i da kažem da, ali opet ne igrati sa ovim velikanima, Barcelona, Real, Olimpijakos, Panathinaikos, CSKA i sve ove ostale ekipe, Fenerbahče, ovi koji učestvuju, mislim da je ilizorno. Samim tim što smo mi zemlja košarke, što mi imamo uvek dobre igrače i proizvodimo dobre igrače, imamo dobre klubove, dobre trenere,
to treba, što se kaže, naplatiti. Na stranu što dolaženje tih velikih ekipa u naše gradove znači veliku atrakciju ne samo na nacionalnom, već i na internacionalnom nivou. Jeste, ove godine možemo vidjeti konkretno i Zvezdu i Partizan koji igraju FIBA Kup, pa se, Eurokup, ali ovo, kako se pune su hale. Znači, ljudi dolaze i gledaju. Pogotovo, ajde, prethodna sezona Crvena Zvezda dok igrala Euroligu, Partizan dok igrao, to su uvijek punje, da kažem, pionir, odnosno Aleksandar Nikolić sada već. I arena bude puna. Arena, naravno. Da, tako da to je velika atrakcija koju zaista... Da ne kažemo od prodaje ulaznica, od svega toga, prihodi, reklame, sponzori, TV prava, to su ozbiljna sredstva, a klubovi ne mogu stalno da traže od države, ne znam ja, ili od lokalne samouprave da se sponzoriš, odnosno dotiraju sredstva. To sad postavlja pitanje igrači tvoje generacije. Znači, ljudi koji su igrali staru Juboligu. Ima puno vas, između ostalog, i reprezentativci osvajači medalja, kao što recimo Milenko Topić, koji su gravitirali oko domaće košarke. Znači, Milenko je jako malo odigrao je tu Sijenu i još neku grčku. Ti si igrao samo u Strasburu, znači u svojih 20 godina profesionalne košarke si proveo 3 godine u inostranstvu. Šta možemo, osim onih očiglednih razloga, a to su ekonomski. Šta možemo da uradimo da zadržimo igrača ovde? Šta možemo da im ponudimo u tom nekom smislu, da im kažemo, ej, kvalitetna liga, ovo, ono, i tako zadržimo odliv igrača u neke zemlje koje su možda slabije košarkaške, kao što je, bez da vređem nekoga, ali kao što je recimo Rumunija, Bugarska ili tako dalje, koji imaju neke stabilniju ekonomiju, ali opet pružaju manje košarkaških izazova. Pa sve se vrti oko tog prokletog novca, što bi se reklo, i naravno financije. Jako je teško sad u ovom momentu uspeti da se napravi priča da se ti mladi talentovani igrači zadrže. Pre svega, veliki problem predstavljaju roditelji. Roditelji koji su suviše ambiciozni i koji na neki način, nažalost, tu svoju decu gledaju kao meso, što bi ja rekao, koje treba prodati što bolje. Bilo je tu gro situacija gde deca sa 14-15 godina, 16 odlaze već, ne znam, nija Italija, Turska, ovamo, onamo, daleko od toga da oni tamo neće imati, uslovno rečeno, bolje uslove da se razvijaju i da napreduju kao igrači. Ali ono što je najvažnije, gledajući iz one perspektive kada sam ja bio mlad i svi ti moji saigrači, kada smo mi počinjeli da treniramo, mi smo prvo naučili da treniramo. Mi smo prvo trenirali, mi nismo gledali novac, nismo bili bogati daleko kao što su sad neki roditelji koji svoju decu pokušavaju da od njih stvore velike igrače. Svi su mi živjeli sasvim normalno u toj staroj Jugoslaviji. Jeste da smo besplatno trenirali, imali smo besplatno košarkaške aktivnosti, treninge, trenere i sve to. Nismo morali da plaćamo kao neki roditelji sada te članarine i već kako se to zove, ali obično ovi koji su perspektivni, oni su od toga oslobođeni. Ali smo naučili da treniramo. Bili smo posvećeni tome, nama je, da kažem, ceo život, uslovno rečeno, bio fokusiran na te treningi i na te radne obaveze i mi smo sa tim treninzima postali dobri igrači, jer smo 1000 nekih pokreta na tim treninzima ponavljali, da kažem, do besvesti, pa čak i sami, bez svojih trenera, bez svojih saigrača. Nismo imali kompjutere, nismo imali televizore, nismo imali laptopove, mobilne telefone, nismo imali neke druge aktivnosti, zanimacije, bavili smo se sportom. Naravno da je to sad mnogo teško sprovesti u ovo vreme, ali treba naći model kako tu decu zadržati što duže u Srbiji, objasniti im da ako budu ovde kod nas uz ove naše trenere koji su evidentno među najboljim u svetu, mogu postati još bolji igrači i mogu zaraditi još mnogo više novca nego što će zaraditi u ovom nekom prvom iskoraku. Ono što treba obezbediti igračima koji su talentovani i perspektivni je ambijent za njihovo pravilno razvijanje i za njihov pravilan napredak i, da kažem, formiranje kao ličnosti, formiranje kao igrača, formiranje kao, ne znam, neke zvezde. Mnogi klubovi ovde u Srbiji već su uzeli te neke modele tipa akademije gde su ta deca dovedena iz manjih nekih sredina, omogućeno im da treniraju dva puta dnevno, da imaju redovnu ishranu, redovno smeštaj, redovno spavanje, da imaju dobre trenere, da mogu da rade i da se posle toga tog tretmana i tog rada i svega toga prodaju. Ali suviše rano odlaze. I po meni, i ti klubovi koji dovode te igrače, tih manjih sredina, oni žele što pre da vrate svoj uložen novac.
Međutim, deca kada odu sa 16, 17, 18 godina u inostranstvo, to je po meni još uvek neformiran igrač. On je još uvek, da kažemo, nezrelo biće koje još uvek ne zna da razmišlja svojom glavom i koji naravno nije naučio ono sve što treba da nauči u košarkaškom sportu. I događa se da suviše mladi odlaze tamo preko i postaju jedan prosek. Ne postaju kao što je, ne znam, bio jedan Rebrača, jedan Bodiroga, jedan Divac, ne znam, jedan Paspalj, pa Prajda Lipakić, s kojima sam imao prilike da sarađujem, bio im je svojevremeno i sportski direktor u jednom klubu i u Crvenoj zvezdi u Atlasu. Svojevremeno on je meni pričao da je on prvi put tek sa 29 godina napustio našu zemlju i ništa nije propustio. Zaradio je novac i postao je svetsko ime, ali otišao kao vrhunski igrač tamo, kao svetska zvezda. Da ne spominjem sad dalje Dinu Rađu ili Tonija Kukoča ili recimo Đorđevića, Danilovića i tu generaciju koji kada su odlazili iz naše košarke, ajde Divac je bio neki fenomen pa je sa 19 godina otišao NBA, ali su svi bili... Malo više. Da, 21 ako sam, 21 ima. Ali su bili, da kažem, već formirani, osvojili su sve što je moglo da se osvoji sa mlađim kategorijama, reprezentativnim mlađim selekcijama. Bili su najbolji, da kažem, u svojim klubovima. U svojim klubovima su osvajali određena mesta, priznanja, rezultate. Tako da, neće se ništa izgubiti, samo se treba dobro potruditi, dobro raditi, dobro trenirati i taj rad mora da se vrati. Ono što je interesantno je da si ti stasavao, ti si 74. godište, ako se ne vem, ti si stasavao kao profesionalac, znači prvi pravo 18-19 godina u neko najgore vreme koje mi pamtimo, znači to su one rane 90-92-3-4 građanski rat na prostorima bivše Jugoslavije i sve to, pa opet dosta manji odliv košarkaša, mladih košarkaša je bio u to vreme, bili su ovi Jugograci. Jel tako, Aldo? Upravo sam to teo da kažem, da jedino što je postalo to je to što su mogli da odu u Grčku i to je tamo, su izmislili, ne znam ja, uslovno rečeno, da. Babe, dede, ne znam ja, i postajali su Grci. Nekima je to upalilo, nekima je upalilo, uslovno rečeno. Dobra priča bila, mnogi njih ima dosta koji nisu uspeli da reši. Recimo, ja sam imao takvu ponudu i nisam otišao. Možda sam napravio grešku, možda nisam, ali ne znam, ja mislim da bi isto odlučio. U ono vreme sam bio i kapiten kadetske reprezentacije Jugoslavije, bio sam član juniorske reprezentacije Jugoslavije, u ono vreme reprezentacija nama bila sve, kao i danas što mi je reprezentacija sve. Ja imam taj osjećaj, ja kad god, ne znam, ja sada me neko pozove reprezentaciju, ne bi se dvoumio ni malo, tako sam vaspitavan. Iz tog razloga nisam hteo da odem da igram za neku drugu, da kažem, državu i da imam neko drugo državljanstvo. Nisam imao potrebe, imao sam uslove koji su mi bili potrebni za moje razvijanje, napredovanje i sve, bez obzira na ovo što si ti rekao, i ratno stanje i sankcije, ono, mi smo živjeli sasvim normalno, trudili smo se, radili smo i napravili smo rezultate koje smo napravili. Ali to je nevjerovatno da je sad, recimo, mnogo veći odliv nego u neko, da kažemo, uslovno rečeno gore vreme. Pa jeste, i zakoni su se promenili. I sad ti zakoni dozvoljavaju da deca ranije odlaze, odnosno mladi košarkaši ranije odlaze u Evropu. Šta mi kao mediji i kao vi kao košarkaške radnici i mi kao mediji možemo da učinimo, jer mi realno imamo, ne kažemo to mi, to kažu posmatrači s polja, jedno od najvećih košarkaških tradicija, ako ne najveću u Evropi, najveću košarkašku bazu. Šta mi možemo da uradimo kod mladih igrača i njihovih roditelja koji su, kao što si sam rekao, veliki faktor u svemu tome, da oni povrate veru u naše institucije košarkaškog obrazovanja? Pa mi imamo jedan veliki problem, sad ću malo da preskočim, neću ti odmah govoriti na tvoje pitanje, to je ta NBA liga. NBA je jedna velika industrija, jedan veliki, da kažem, marketinški džin koji svima nama i pomaže i odmaže. Nama koji radimo u košarci. Iz jednog jedinog razloga. Uzmite bilo koje dete koje se bavi košarkom i koje je iole malo pri košarci. Nek vam nabroji sve NBA timove, on će ovako to izrukavati strese. A pitajte ga da li zna da nabroji ekipe koje se takmiče u KLS ligi. Ili da li možda zna da nabroji sve ekipe u ABA ligi. Mislim da neće znati. Zašto sad ovo kažem? Popularizacija i omasovljavanje košarkaške igre na ovim prostorima je upravo uloga svih nas u košarkaškoj organizaciji. I lokalnog, i regionalnog, i da kažem republičkog nivoa, da upravo toj deci predočimo, omogućimo da im kažem da kroz bavljenje tog sporta i oni mogu postati jednom i Michael Jordan, i LeBron James, i Steph Curry, i sve to, ali ne preko puta, pomoću tih video igrice gde oni misle da će, što da kažem, samo igrati utakmice i sve je rešeno, a da treba da rade.
naš način i sistem je poznat po tome da mnogo treba da se radi da bi postao dobar igrač. Niko od tih NBA zvezda sigurno preko noći nije postao igrač, svi su oni mnogo radili. Hoću da kažem da mi moramo mnogo više tom marketingu, upravo uz pomoć vas medija, da predočimo deci da može da se postane i da ne treba da prestanu da sanjaju, ali da napravimo ove naše igrače koji su ovde počeli da stasavaju, da od njih počnemo da pravimo zvezde. Mislim, zvezde, uslovno rečeno, idole toj deci. Da je to dete zna, što ja kažem, da li pomoću nekih video igrica koje ćemo napraviti, takmičenje KLS ili pomoću, ne znam, ABA lige ili kao što imaš NBA, to takmičenje, ja znam klinac moj igra, to on zna sve koji igrač, kakve skillsove ima, što se kaže, ono, osobine i sve mogućnosti, a sad ja da ga pitam da li ti znaš recimo kakve osobine ima Milenko Topić ili ne znam, sad da navedem nekog igrača iz domaćeg prvenstva, nemam pojma, kaže, ko je sad taj. To hoću da vam kažem. To su neki, po meni, možda grešim, ali po meni su to neki modeli kako treba tu decu naučiti da nije sve u NBA-u, da nije sve u Euroligi, da do tog nivoa takmičenja treba mnogo, mnogo vode Dunavom, što bi mi rekli u Novom Sadu, da proteče da bi se došli do tog nivoa. Pomenuo si Milenka Topić, eto, to je interesantno. Meni je neverovatno da danas, znači, Milenko Topić je relativno nedavno prestao da igra. Govorimo o nekih, ono, on je igrao jako dugo, bio je aktivan od 2005. 2006. 2007. Ali ako se pomerimo, znači, u našem poznavanju košarke i medijskoj projekciji istih, mi znamo do 91. znači ono što je bila Jugoslavija, to znamo Kukuč, Rađe Divac, Danilović i tako dalje, onda znamo one trofejne generacije 95 i tako dalje, međutim, deluje mi kao da, nije deluje, nego sam siguran da jako malo podataka postoji kako bi mladi, perspektivni, ne samo igrači, već i konzumenti košarke kao navijači, kao ljubitelji, mogli da se zainteresuju za nešto što nije, što ti kažeš, NBA i Euroliga. Znači, mi nemamo podatke, mislim, široko dobavljive podatke, nemamo o jednom Mikanu Grušanoviću. Znači, to je o čoveku koji je postigao hiljade poena i celu svoju karijeru manje više proveo u domaćim ligama, i to ne na nivou neke, da kažeš, ono, legende treće lige, nego čovjek koji igrao najviše nivoa i postizao po 30-40 poena i Zvezdi i Partizanu i svima. Mi nemamo ništa o Žući Mitiću iz Leskovca. Mi, ljudi paušalno, ljudi koji nisu gledali, ne možeš da im objasniš kakav je igrač bio Goran Bošković, kakav je igrač bio Miroslav Berić. Haris Brkić, zato što je nažalost skončao tako kako jeste, je nešto poznati, ali i ljudi ne umeju dobro da kažu kakav je igrač Haris Brkić bio, kakav je igrač bio Aleksandar Čubrilo, kakav je igrač bio Zlatko Bolić u krajnjoj liniji. Znači, mi koji pamtimo to, možemo to da prenesemo, ali jako malo ima nekih podataka, jako malo snimaka ima. Mislim da bi trebali i kao Košarkaški savez, a i opet kažem i mi kao mediji, u nekoj sinergiji da malo približimo ljudima to, da li kroz neki materijal, da li kroz neke knjige, emisije, nisam pametan kako bi to moglo uraditi. Da, fali jedna baza podataka, što ja kažem, uopšte navezana za sve to. Pa kad gledamo sad, upravo to decu i zanima. Kad gledamo sad NBA i te njihove video igrice, oni tačno znaju kad uđu u tog nekog igrača, oni znaju gde je igrao, na kom koleđu, koliko je postizao poena, šta je uradio u svojoj karijeri, kada je potpisao, ne znam, nija prvi prosjevni ugovor, koga je draftovao, da li je trejdovan, da nije. To su sve neke stvari. NBA ide do sitnih tih nekih podataka, te statistike silne, ne znam nija koliko je utakmica, sad da ne smaram sa tom pričom, ali to je jedan ogroman posao koji bi trebao da se uradi ako mi želimo da idemo dalje. Ne možemo da živimo u nekom prošlom vremenu pa da skupljamo kao neki naši stari ljudi, mame, tate, babe koji skupljale novine i sečke, nije bilo nekad, ne znam, nije internet i svega toga, pa kao šta je, ne znam, Žurnal objavio ili, ne znam, Tempo u svoje vremenu, da sad ne reklamiram neke medije, ali ili Novosadski dnevnik, to sam sve ono crno-belo, sve se to skupljalo, to imam kući složeno, što ja kažem, ili nekad VHS kasete, pa sad jedino tako se, ne znam, nija pamtilo kako je, ne znam, nija jedan igrač, ne znam, dao 50 poena na toj utakmici, totalno nebitna, neka uslovno rečena utakmica, ali na koji on način to dao, kako je on dao, sigurno on to nije dao zašto je imao lepe oči ili ne znam nija, ili lepo izgledao, on je to dao sigurno zahvaljujući svom nekom mukotrpnom radu koji je uložio u sve to. Mi imamo slučaj Žarka Varajića koji je dao koliko, 45 ili 7, još uvek važeći rekord.
u finalu Evroligi. Da. Kad je sa Bosnom, ja sam eto, imao sam priliku da gledam taj snimak, možete svi pogledati taj snimak, čovjek je dao 45 poena pre trojke, ako se ne varam, znači to su sve bili šutevi s kapice sa po 5,5-6 metara, nerealno veliki rad, ali eto i on je neki igrač koji je malo, da kažemo tako, skrajnut, jer mi nemamo da nađemo, prosječnu statistiku Aleksandra Đorđevića, koji je monument domaće košarke, ovako na dva klika. A Amerikanci, kada kliknu, ne mogu da nađu igrača koji je igrao 5 minuta u proseku u NBA-u neke sezone. I da ga nađu, to jeste jedna velika rupa. Jeste, šta hoću kažem, recimo, meni se svidjelo sad u poslednje vreme svi ovi neki moji, da kažem, kolege iz drugih saveza, rukometnog, odbojkaškog, slalomtenisku, ne znam, tamo u Novom Sadu kažu, jao, vi imate kao jednu veliku reklamu sada. Ja sad kažem, koju reklamu? Pa kao ima ova serija Žigosanje u reketu. Hoću da kažem da je, eto, i to jedan model kako bi se deca, ne znam, nija na neki način naučila, zavolala tu košarku još više, imala neke informacije. Mislim da je to jedna priča koja stvarno onako dobro teče i dobra je priča za decu, a deca vidim da vole da gledaju to, jer opet svi mi kažemo, košarka je jako interesantan sport. Pre svega zbog NBA i Evrolige, a onda naravno i ova naša takmičenja, ali ne možemo stalno da živimo u nekoj istoriji, moramo da se bavimo trenutnim stvarima i da planiramo za budućnost kako ćemo se izboriti sa svim tim problemima. Voleo bih sad da te pitam nešto malo retro, što bi se reklo. Rekli smo, ne pominjamo Kup Koraća, ali Jadranska liga je blizu završnice. Znači, dolazimo skoro do kraja. Crvena zvezda je obezbedila prvu poziciju i najverovatnije, zavisno od nekih faktora, ali najverovatnije će zaigrati sa Partizanom ili u polufinalu ili u finalu. Da ne ulazim sad u to koliko bi bilo bitno da imamo finale Zvezda Partizan, jer to nam automatski znači da će jedan srpski predstavnik igrati Evroligu do godine, koju je tako kakvu. Ti si igrao više derbija, igrao si derbije u kojima si pobeđivao lagano, igrao si derbije u kojima nije bilo lagano, igrao si derbije u kojima si gubio katastrofalno i u kojima si gubio tesno. Znači, generalno imaš veliko iskustvo u instituciji derbija. Kakav je osjećaj kada igraš derbi u bitnoj velikoj play-off utakmici, a pogotovo zamisli ako još bude bilo polufinale, to je neko duplo veći ulog, otprilike, kratka je serija, znači biće neki duplo veći ulog i sve to, kakav je to pritisak, kako je to izgledalo u tvoje vreme? Pa ja mogu da kažem svoje ime, meni, opet se ponavljam, takve utakmice jako odgovaraju. Ja volim kad je tenzija, ja volim kad je pritisak, ja volim kad je nešto jako bitno. Mnogo mi je lakše da igram u takvom ambijentu nego kada je ono nešto bezvredno, nešto, da kažem, rutinski, nešto treba da se otalja, odradi. Naravno da takve utakmice uvek iznedre i neko veliko ime, odnosno neki igrač koji u jednom određenom momentu dođe do izražaja, povuče, pogodi koš, ne znam, ja, kao Gudurić recimo, ono što kaže, sparkinga da mu trojku protiv Partizana. Mislim da su to utakmice upravo draže i bolje zbog takvih nekih stvari. Naravno, uvek se gleda rezultat i uvek je bitan rezultat. I sigurno da bih ja lično voleo da i Crvena zvezda i Partizan uđu u samu završnicu da se bore za to mesto, pa ko bude bolji neki ide u Evropu, odnosno u Evroligu. Ali do toga ima dosta. Ima dosta, ima mnogo utakmica koje će iz ovog ili iz onog razloga odrediti sudbinu, ne znam ja, jedne i druge naše ekipe. I futbaleri, i košarkaši, i Partizane, i Crvene zvezde, sa kojima sam ja imao priliku da razgovaram. Imao sam priliku da razgovaram i sa Dušanom Kecmanom, i sa Aleksandrom Đorđevićem, i sa Mateom Kežmanom, i sa Duletom Savićem, i sa Milenkom Topićem, Miroslavom Berićem, sa mnogim igračima koji su obeležili crveno-belo i crno-belo. I pogotovo Milenko Topić je baš pričao o tome meni, koji kaže, od toga se, za to se živi 5 dana napred i od toga se živi 5 dana posle. Sa takvom institucijom derbija koja postoji, da li je to neki temelj naše klubske košarke koji ide i kako mi to posmatramo sad? Pa to su najbitnije utakmice, ako mogu tako da se izrazim. Zašto? Zato što ako smatramo da su Crvena zvezda i Partizan dve institucije u ovoj našoj zemlji i dva najveća kluba, imati priliku biti u jednom ili u drugom timu, imati tu privilegiju
učestvovati u takvoj utakmici i biti nagrađen da ti u jednoj takvoj utakmici svojim zaslugama doprineseš da tvoja ekipa pobedi, to nema cenu. To je nešto što svi mi sanjamo. Svi koji se bavimo, odnosno nekima se to i ostvarilo do sada, ali recimo to je neka moja preporuka deci, odnosno košarkašima koji su mladi, koji hoće da se bave, da sanjaju o tome. Jer takvi snovi će ih sigurno dovesti do takvih prilika i šansi da učestvuju u takvom nečemu. A kada budu došli u tom momentu do takve neke utakmice, do takve neke situacije, onda će imati želju da se dokaže još više. I kad budu stvarili svoje snove, onda će imati još neke nove snove koje treba da dosanjaju. Znači dosanjaju derbi, pa tek onda NBA tako i sve ostalo. Tako je, tako je. I za završnicu moram da te pitam, jer ovo volim da pitam sve ove stare Juba igrače, ko je bio najteži igrač za čuvanje? Ne mora samo iz Partizana. Volio bih da čujem iz Partizana, ali i ovako generalno širom lige, jer znam da svi imaju svoje favorite skrivene po zdravljima i vama. Da, i pa to je uvek, pa jako je to teško reći. Bilo je tu mnogo igrača, veoma nezgodnih. U ono vreme, ja sam bio mlad igrač, da kažem, ja sa 16 godina počeo da igram, da kažem, ono staru jugoslovensku, to jest ligu SFRJ, još dok je i Kukoč i Rađe, dok su igrali za Jugoplastiku, pa ne znam, nija Aca Petrović za Cibonu, Dražen je već tad bio otišao. Mnogo je to bilo igrača, ne znam, ne bi sad odlazio toliko u istoriju, tad sam, da kažem, bio na nekom početku, ali nezgodno je bilo igrati. Mi smo generacije, bili smo drugari i u reprezentaciji, ali pokojni Haris Brkić je bio veoma nezgodan. Haris je bio dečko kod koga nisi znao nikad šta će da uradi, kako će da odreaguje. Bio je i snažan, i skočan, i prodoran, i mogao je da pogodi. Isto tako je mogao da te stavi u džep kad te uhvati da igra odbranu, tako da je bio veoma nezgodan. Žao mi je to što se dogodilo kao svima nama. Mislim da je mogao da napravi još mnogo veću karijeru, ali je bio veoma, veoma nezgodan. I to sam uvek izjavljivao, kad god me je pitao neko to pitanje, uvek sam to rekao. Ne zato što je igrao u Partizanu. Dečko je zaslužio da igra u Partizanu, nije došao u Partizanu samo zašto je lepo izgledao. Bio na Kaljenju i Borcu iz Čačka, verovatno i to znaš, i tamo je, što se kaže, stvarao svoje i borio se za sebe da bi došao do Partizana. Posle kad je došao Partizan, sad svoj raskošni talent je pokazao. Bilo je tu sad još mnogo nekih igrača koji su igrali za te, uslovno rečeno, manje klubove u to vreme. Bilo je tu sjajnih igrača, da se neko ne uvredi, da nekog ne zaboravim, ne želim, ali eto, Haris je ostao, da kažem, onako veoma neskutno. Ali kad kažeš sada manjih klubova i tako dalje. Uslovno rečeno. Ne, ne, naravno. To su bili vrlo nezgodna gostovanja. Mi smo imali veliki problem da pobedimo u Slogu Kraljevu. Da pobedimo recimo... Ja sam gledao, ja sam bio kad je Zvezda gubila u Dudu Višoni. Tako je. Sećate se, ne znam, sad Subotica, pa recimo ona generacija, sad mi stao mozak, bre, Zrenjanina, Proletari Zrenjanin. Solukom Pavićevićem. Pa je bio i Mudreša, sećate se, i ne znam, ja, to su bili ozbiljni igrači. A da ne pričamo sad dalje kad idemo, ne znam, Ibon iz Nikšića, pa ne znam, ja, Cetinje, pa Stevan Peković dok igrao za Cetinje, posle toga došao u Crvenu zvezdu i u Hemofarmu. Mnogo nezgodnih igrača je bilo. Onda ovamo po Srbiji, ne znam, u Valjevu, pa Kragujevac, pa ne znam, ja, Kraljevo, pa Leskovac, Šabac, Remikan Grušanović, Negovanović, to su bili igračine koji si ti mogao da, ne znam, Manjevčić, recimo sad kad ja rekao deci, znate ko je Manjevčić, pa to je bio momak koji je isto bio specijalac takozvani, ali mnogo nezgodnih. Mnoge ekipe su tamo gubile, padale i nisu mogle da pobedi. Bio je onaj u FNP-u Vukosavljević. Da, Čuri Vukosavljević, šuter. Da, da, što nije promašivo, ja mislim. Imao je tačku, što mi kažemo, sa krila iz ćoška i tu je tačka, znači mogu je zatvornih očiju da pobeđa. Ali čovek je ono baš, eto... Žuća Mitić, njega stavno bio. To je igrač koji je, recimo, mnogim našim ozbiljnim centrama zadavao probleme. Znači, ja ću ispričati jednu anegdotu, nadam se da mi moj drugar je Stratijević neće zameriti. Išli smo da igramo utakmicu protiv Zdravlja u Leskovcu i pripremali smo tu utakmicu. I Žuća Mitić ima jednu neverovatnu fintu. Mi stari igrači smo ugovorili, samo nemoj da takozvano popiješ tu fintu. A finte se sastojale iz toga kada Žuća dobije dole na niskom postu loptu, sa dve ruke napravi fintu dodavanja preko glave centra koji ga čuva.
I taj centar po pravilu 95% slučaja okrene glavu za tom loptom. On se samo vrati njemu preko glave od table, zalepi loptu na koš. I naravno, prvi napad, Žuća dobija loptu, Jestretivić ga čuva, sve kao, dogovorili smo se, ovaj fintu, Jestretivić ode na drugu stranu. Ovaj se okrenuo samo i smestio tablu. Šta hoću da kažem? Takvi igrači su stvarno bili omiljeni u svojim sredinama. Možda nikad nisu mogli da dosegnu te neke nivoje, ne znam, reprezentativne da igraju u Zvezdi, Partizanu ili nekom evropskom, da kažem, ozbiljnom timu, ali su bili mnogo nezgodni igrači, mnogo. I eto, samim time, vraćanjem institucije nezgodnog igrača, nezgodnog gostovanja, ostvarit ćemo nekako ovo sve o čemu smo pričali pre zrne. Upravo tako. Zlatko, hvala ti na gostovanju. Tebi na pozivu. Kad god treba tu smo. Hvala.